dijalog smanjenja tenzija na severu Kosova i Metohije, mi imamo sada potez Prištine koji... i pokušaja Prištine da nam uzmu naš dinar s mukom stečeni. Odluka da se ukine dinar, da nam se onemogući da podižemo svoje zaslužene penzije, bukvalno znači da nam se ukida parče hleba, ukida nam se život. Preživeo svašta koji će preživeti i ovo, jer je Gospod uz nas. A dok naši crni radnici danonoćno vode bitku da sačuvaju život. Hvala gospodine Miloviću. Draga braće i sestre. Ova odluka je, čuli smo, direktno uperena prema našem srpskom narodu i preti da opstanemo i ostanemo ako ova odluka ostane na snazi. Ova odluka ima za cilj da ukine srpske institucije na ovim prostorima. Albin Kurti sproveo je jednostrano uvođenje evra bez potpisivanja bilo kakvih... Ovo je odluka da se srpski narod oceli odavde, tiho, da se to ne primeti. Pomalo, pomalo, jednostavno ljudi neće imati mogućnosti normalno da žive i morat će da odlaze. Ovi koji nemaju gde, ostaće ovde da se pate. Pa da protestujem. Protiv svega sam. Protiv tebe, protiv tebe. Protiv vlasti. Protiv one vlasti, protiv ove vlasti. Ne dajemo mi da živim. Treba da uzmem penziju, vidiš, ja sam star čovjek, treba da stignem za penziju. Treba da pretvorim u evre, gde da pretvorim u evre? A nemate račun u nekoj Kosovskoj banci? Nemam, ja ne znam ni šta je to račun, ja sam i dalje na ručno. Hvala vam, Dragana. Nerazumne mere...